Blago progonjenima zbog pravednosti, jer njihovo je carstvo nebesko. Blago vama, kada vas zbog mene vređaju i progone i nabeđuju za svako zlo. Radujte se i kličite, jer je velika vaša nagrada na nebesima. Tako su progonili i proroke koji su bili pre vas. Evo, šaljem vas kao ovce među vukove. Zato budite lukavi kao zmije, a bezazleni kao golubovi. Čuvajte se, ljudi, jer će vas predavati sudovima i batinati u svojim sinagogama. Zbog mene će vas izvoditi pred namesnike i careve, za svedočanstvo njima i neznabošcima. A kad vas predaju, ne brinite se kako ćete i šta ćete reći, jer će vam tog časa biti dato šta da govorite. Nećete naime govoriti vi, nego će u vama govoriti duh vašega oca. Brat će brata predavati da ga ubiju, a otac dete. Deca će se dizati protiv roditelja i ubijati ih. I svi će vas mrzeti zbog mog imena. Ali ko istraje do kraja, bit će spasen. Nijedan učenik nije iznad svoga učitelja, ni sluga iznad svog gospodara. Dovoljno je učeniku da bude kao njegov učitelj, a sluzi da bude kao njegov gospodar. Ako su domaćina nazvali Velzevulom, koliko će više tako zvati njegove ukućane? Ne bojte ih se, dakle, jer nema ništa sakriveno što se neće otkriti, ni tajno što se neće saznati. Ono što vam govorim u tami, govorite na svetlosti, i ono što vam se šapuće na uho, objavljujte sa krovova. Ne bojte se onih što ubijaju telo, a ne mogu da ubiju i dušu, nego više se bojte onoga koji može da uništi i dušu i telo u paklu. Zar se 2 vrapca ne prodaju za 1 asarion? A ni jedan od njih ne pada na zemlju bez vašega oca. Pa vama je i sva kosa na glavi izbrojena. Ne bojte se, dakle, vi vredite više od mnogo vrabaca. Ko ne nosi svoj krst i ne ide za mnom, nije me dostojan. Ko nađe svoj život, izgubit će ga, a ko izgubi svoj život radi mene, naći će ga. Blago vama kada vas ljudi zamrze, kada vas izopšte i vređaju i kad vaše ime odbace kao zlo zbog Sina čovečijega. Radujte se toga dana i skačite od radosti, jer je velika vaša nagrada na nebu. Jer njihovi praoci su isto tako činili prorocima. Ko ne nosi svoj krst i ne ide za mnom, ne može da bude moj učenik. Ako vas svet mrzi, znajte da je mene mrzeo pre vas. Da ste od sveta, svet bi vas voleo kao svoje. Ali, pošto niste od sveta, nego sam vas ja izabrao iz sveta, zbog toga vas svet mrzi. Setite se izreke koju sam vam kazao. Sluga nije veći od svoga gospodara. Ako su progonili mene, progonit će i vas. Ako su se držali moje reči, držat će se i vaše. Evo, dolazi čas, došao je, kada ćete se razbežati svaki na svoju stranu i mene ostaviti samog. Ali ja nisam sam, jer je sa mnom Otac. Ovo sam vam rekao da biste u meni imali mir. U svetu imate nevolju, ali budite hrabri. Ja sam pobedio svet. Onda pozvaše apostole k sebi, išibaše ih i narediše im da ne govore u Isusovo ime, pa ih oslobodiše. A oni odoše iz Sinedriona, radujući se što su bili dostojni da pretrpe poniženje za Isusovo ime. I nisu prestajali da svakoga dana u hramu ili po kućama uče narod i propovedaju evanđelje o Hristu Isusu.
učvršćujući duše učenika, hrabrili su ih da ostanu u veri i govorili da u Božje carstvo treba ući kroz mnoge nevolje. Smatrajte čistom radošću, braćo moja, kad god se suočite sa raznim iskušenjima, znajući da provera vaše vere razvija istrajnost, a istrajnost neka dovrši delo, da budete savršeni i potpuni, bez ikakvog nedostatka. Blago čoveku koji strpljivo podnosi iskušenje, jer kad postane prekaljen, primit će venac života koji je Bog obećao onima koji ga vole. Zbog toga se radujte, iako vas sada, ako treba, nakratko žaloste razna iskušenja. Ona su tu, da vaša vera, dragocenija od zlata koje se proverava vatrom, bude proverena i donese vam pohvalu, slavu i čast prilikom otkrivenja Isusa Hrista. To je, naime, pohvalno kada neko podnosi patnje nepravednog stradanja misleći na Boga. Jer šta ima pohvalno u tome ako vas kažnjavaju za vaše grehe, a vi to strpljivo podnosite? Ali ako stradate čineći dobro i to strpljivo podnosite, to je pohvalno u Božjim očima. Na to ste pozvani, jer je i Hristos stradao za vas, ostavivši vam primjer da idete njegovim stopama. Ko će, dakle, da vam naudi ako žarko želite da činite dobro? Ali blago vama ako stradate radi pravednosti. Ne bojte se njihovog zastrašivanja, ne plašite se. Pošto je, dakle, Hristos stradao u telu, i vi se naoružajte tom istom mišlju, jer ko je stradao u telu, prestao je da greši. Pa ostatak svog zemaljskog života više ne živi po ljudskim požudama, nego po Božjoj volji. Ne čudite se, dragi moji, požaru koji bukti među vama da vas iskuša, kao da vam se događa nešto neobično, nego radujte se što imate udela u Hristovim stradanjima, da biste se i prilikom otkrivenja njegove slave radovali i klicali: blago vama ako vas vređaju zbog Hristovog imena, jer na vama počiva duh slave, Božji duh. Neka niko od vas ne strada kao ubica, kradljivac ili kakav drugi zločinac, pa čak ni kao nametljivac. Ako strada kao hrišćanin, neka se ne stidi, nego neka proslavi Boga tim imenom, jer vreme je da sud počne od Božjeg doma. Pa ako prvo od nas počinje, kako li će završiti oni koji se ne pokoravaju Božjem evanđelju? I ako se pravednik jedva spasava, gde da se pojave bezbožnik i grešnik? Neka stoga oni koji stradaju po Božjoj volji povere svoju dušu vernom stvoritelju, čineći dobro. Svu svoju brigu prebacite na njega, jer on se brine o vama. Budite trezveni, budno pazite. Vaš protivnik đavo, kao lav koji riče, ide unaokolo tražeći koga da proždre. Usprotivite mu se čvrsti u veri, znajući da ista ovakva stradanja snalaze vašu braću po svetu. A Bog svake milosti, koji vas je pozvao u svoju večnu slavu u Hristu, okrepit će vas posle vašeg kratkog stradanja i učiniti vas čvrstima, jakima i postojanima. Njemu moć doveka. Amin. Pošto smo, dakle, opravdani verom, imamo mir s Bogom kroz našega Gospoda Isusa Hrista. Kroz njega, verom, imamo pristup ovoj milosti u kojoj stojimo i radujemo se u nadi u Božju slavu. I ne samo to, nego se radujemo i u nevoljama, jer znamo da nevolje donose strpljivost, strpljivost prekaljenost, a prekaljenost nadu. A nada nas ne izneverava,
jer se Božja ljubav već izlila u naše srce kroz Svetoga Duha koji nam je dat. Niste naime primili duha robovanja, pa da opet strahujete, nego ste primili duha usinjenja, kojim vičemo: Aba, Oče! Sam duh svedoči s našim duhom da smo Božja deca. Pa ako smo deca, onda smo i naslednici. Naslednici Božji i su naslednici Hristovi, ako zaista sa njim stradamo, da bismo imali udela u njegovoj slavi. Smatram, naime, da naša sadašnja stradanja nisu ništa u poređenju sa slavom koja će se u nama otkriti. Šta ćemo dakle na to reći? Ako je Bog za nas, ko će protiv nas? On koji ni svoga sina nije poštedeo, nego ga je predao za sve nas, zar nam s njim neće podariti sve drugo? Ko će podići optužbu protiv Božjih izabranika? Zar Bog koji opravdava? Ko će ih osuditi? Zar Hristos Isus koji je umro, šta više i vaskrsao, koji je Bogu s desna i zauzima se za nas? Ko će nas rastaviti od Hristove ljubavi? Zar nevolja ili pritešnjenost, ili progon, ili glad, ili golotinja, ili opasnost, ili mač? Kao što je zapisano: radi tebe nas povazdan ubijaju, smatraju nas ovcama za klanje, ali u svemu tome nadmoćno pobeđujemo kroz onoga koji nas je zavoleo. Ubeđen sam naime da nas ni smrt, ni život, ni anđeli, ni poglavarstva, ni sadašnjost, ni budućnost, ni sile, ni visine, ni dubine, ni bilo šta drugo što je stvoreno, ne mogu rastaviti od Božje ljubavi koja je u Hristu Isusu našem Gospodu. Nije vas snašlo nikakvo iskušenje osim ljudskog, a Bog je veran. Neće dozvoliti da budete iskušavani preko svojih snaga, nego će vam zajedno sa iskušenjem dati i izlaz iz njega, da možete da izdržite. Ako siromasima razdelim sve što imam i ako svoje telo predam da se sažeže, a ljubavi nemam, ništa mi ne koristi. Blagosloven Bog i Otac našega Gospoda Isusa Hrista, Otac samilosti i Bog svake utehe. On nas teši u svakoj našoj nevolji, da bismo i mi, onom utehom kojom Bog teši nas, mogli da tešimo sve koji su u nevolji. Jer kao što nas obilno snalaze Hristova stradanja, tako je kroz Hrista obilna i naša uteha. A to blago imamo u glinenim posudama, da bi bilo očigledno da je ova izvanredno velika sila od Boga, a ne od nas. U svemu pritisnuti, ali ne i pritešnjeni, dvoumeći se, ali ne očajavajući, proganjani, ali ne i napušteni, obarani, ali ne i uništeni. Mi u svom telu stalno nosimo Isusovo umiranje, da se i Isusov život jasno pokaže u našem telu. Jer nas, žive, stalno predaju smrti radi Isusa, da se i Isusov život jasno pokaže u našem smrtnom telu. Zato ne posustajemo, nego ako se spolja i raspadamo, iznutra se iz dana u dan obnavljamo, jer naša neznatna trenutna nevolja donosi nam večnu slavu, koja je neizmerno nadmašuje. Mi se ne usredsređujemo na vidljivo, nego na nevidljivo, jer vidljivo je privremeno, a nevidljivo večno. Nosite bremena jedan drugoga i tako ćete ispuniti Hristov zakon. Samo ponašajte se dostojno Hristovog evanđelja. Tako ću, bilo da dođem i vidim vas, bilo da sam odsutan i čujem o vama,
znati da čvrsto stojite u jednom duhu i jednodušno se borite za veru evanđelja, ni u čemu se ne plašeći protivnika. Njima je to znak propasti, a vama spasenja, i to od Boga. Jer vama je data milost, ne samo da u Hrista verujete, nego da za njega i stradate, vodeći borbu kakvu ste vidjeli da ja vodim, a i sada čujete da je vodim. Želim da upoznam Hrista i silu njegovog vaskrsenja i zajedništvo u njegovim stradanjima, postajući kao on u njegovoj smrti, ne bih li nekako stigao do vaskrsenja iz mrtvih. Ali vidimo Isusa, koji je bio učinjen tek malo manjim od anđela, ovenčanog slavom i čašću, zato što je pretrpeo smrt, da bi Božjom milošću okusio smrt za sve ljude. Da bi mnoge sinove doveo u slavu, dolikovalo je onome za koga i kroz koga sve postoji, da začetnika njihovog spasenja učini savršenim kroz stradanje. Pošto smo, dakle, okruženi tolikim oblakom svedoka, odbacimo svaki teret i greh koji nas tako lako zapliće i istrajno trčimo trku koja nam predstoji. Uprimo pogled u začetnika i u savršitelja vere, Isusa, koji je umjesto radosti koja je bila pred njim, podneo krst, prezrevši njegovu sramotu i seo s desne strane Božjeg prestola. Razmišljajte o njemu, koji je podneo toliko suprotstavljanje grešnika, da ne malakšete i ne klonete duhom. Još se niste do krvi suprotstavili boreći se protiv greha i zaboravili ste opomenu koja vam je upućena kao sinovima. Sine moj, ne uzimaj Gospodnju stegu olako, niti kloni kada te on prekoreva, jer koga Bog voli, toga i vaspitava stegom i kažnjava svakog koga prihvati kao sina. Ako podnosite stegu, Bog s vama postupa kao sa sinovima. Jer koji je to sin koga otac ne vaspitava stegom? A ako niste vaspitani stegom kojoj su svi bili podvrgnuti, onda ste kopila, da ne sinovi. Pa i naši očevi po telu vaspitavali su nas stegom i mi smo ih poštovali. Zar se onda nećemo mnogo više potčiniti Ocu duhova i živeti? Naši očevi su nas jedno kratko vreme vaspitavali stegom, kako su oni smatrali da treba, a on to čini za naše dobro, da bismo imali udela u njegovoj svetosti. Nijedna stega u prvi mah ne izgleda prijatna, nego bolna, ali kasnije daje plod mira i pravednosti onima koji su njome izvežbani. Stoga ispravite klonule ruke i klecava kolena, poravnajte staze za svoje noge, da se hromo ne iščaši, nego da se izleči. Pridruži mi se u zlopaćenju kao dobar vojnik Hrista Isusa. Niko ko je u vojnoj službi ne upliće se u poslove svakodnevnog života da bi mogao da ugodi svom zapovedniku. I kada se neko takmiči, ne dobija venac ako se ne takmiči po pravilima. Ratar koji mukotrpno radi treba prvi da dobije deo plodova. Razmisli o ovome što ti govorim, a Gospod će ti dati da sve razumeš. Pamti Isusa Hrista, vaskrslog iz mrtvih, Davidovog potomka po mom evanđelju, za koje se toliko zlopatim da me bacaju u okove kao da sam zločinac. Ali Božja reč nije okovana, zato sve podnosim radi izabranih, da i oni stignu do spasenja koje je u Hristu Isusu sa večnom slavom. Ovo je istina. Ako smo s njim umrli, s njim ćemo i živeti. Ako istrajemo, s njim ćemo i vladati. Ako ga se odreknemo, i on će se odreći nas. Ako smo neverni, on ostaje veran, jer samoga sebe ne može da se odrekne. A ti si pošao za mojim učenjem, načinom života, stremljenjem, verom, strpljivošću, ljubavlju, istrajnošću, progonima, stradanjima.
šta me sve snašlo u Antiohiji, u Ikonijumu, u Listri. Kakve sam sve progone podneo, a Gospod me je iz svih njih izbavio. Ali svi koji žele da žive pobožno u Hristu Isusu, bit će proganjani. Prilikom moje prve odbrane, niko mi nije priskočio u pomoć, nego su me svi napustili. Neka im se to ne računa. Ali Gospod je bio uz mene i davao mi snagu da se preko mene u potpunosti objavi evanđelje i da ga čuju svi neznabošci. I ja se izbavih iz lavljih čeljusti. Gospod će me izbaviti od svakog zlog dela i spasiti me za svoje carstvo na nebesima. Njemu slava doveka. Amin. Anđelu crkve u Smirni napiši: ovo govori prvi i posljednji, onaj koji je bio mrtav pa oživeo. Znam tvoju nevolju i siromaštvo, ali ti si bogat. Znam i hulu onih koji za sebe tvrde da su Judeji, a nisu, nego su Satanina sinagoga. Ne boj se onoga što treba da pretrpiš. Evo, đavo će neke od vas baciti u tamnicu da vas iskuša, pa ćete se 10 dana zlopatiti. Budi veran do smrti i daću ti venac života. Ko ima uho, neka čuje šta Duh govori crkvama. Pobedniku neće nauditi druga smrt. Ja prekorevam i stegom vaspitavam one koje volim. Stoga budi revnostan i pokaj se. Evo stojim na vratima i kucam. Ako neko čuje moj glas i otvori vrata, ući ću k njemu i jesti s njim i on sa mnom. Pobedniku ću dati da sa mnom sedne na moj presto, kao što sam i ja pobedio i seo sa svojim ocem na njegov presto. Ko ima uho, neka čuje šta Duh govori crkvama. I videh novo nebo i novu zemlju, jer su prvo nebo i prva zemlja prošli, a ni mora više nije bilo. Videh i sveti grad, novi Jerusalim, kako sa neba silazi od Boga, opremljen kao nevesta koja se ukrasila za svoga muža. Onda čuh silan glas sa prestola kako govori: evo, Božji šator je sa ljudima i Bog će prebivati među njima. Oni će biti njegov narod i sam Bog će biti sa njima. On će im obrisati svaku suzu sa očiju i više nikada neće biti smrti, ni jada, ni jauka, ni bola više neće biti, jer je prošlo ono što je bilo pre.